Dobro jutro. Dobro jutro. Ide asfalt, dobro je. Pa ne znam, kod nas su mnogo napravili lomova, pravo da vam kažem. Šta su? I lomovi se dešavaju. Pucaju kuće ovde koje su blizu, kao na primer kod mene. Šta je? Puklo? Da, pucaju zbog ovo kad se dizla asfalt skroz do zemlje, onda je sve ispucalo. Pa jesu popravljali? Ili se pa nisu ništa, evo i ovo su uništili. Skroz do tamo išlo, preko toga je bio asfalt, ranije nije lomljeno, sad je slomljeno. A šta je slomljeno? Grki smo sad čuli, ovaj most, evo Božji, gdje su ubacili vamo. A ovo što je puklo, to je od toga? Pa pre toga, pre par godina, to su majstori, tu imam ja to kućne prijatelji prolazi. Koji imaju firmu, da. Vibracije. Non stop put. Da. A evo ga stiže asfalt. Probat ćemo to sa prijateljima. Da. Gospodo novinari, evo informacija za vas. Prošetajte. Dobar dan. Srećan rad. Hvala. Da ste živi i zdravi. Srećan rad, dobar dan. Gospoda, ha, ha, ha.